Evanđelje po Luki, prva glava. Uvod i posveta Teofilu. Pošto su mnogi preduzeli da opišu događaje koji su se ispunili među nama, onako kako nam predadoše oni koji su od početka bili očevici i služitelji reči, naumih i ja, pošto sam sve tačno ispitao od početka, da ti napišem po redu, ugledni Teofile, da uvidiš istinitost onoga o čemu si poučen. Nagoveštaj rođenja Jovana Krstitelja. U vreme judejskog kralja Iroda beše jedan sveštenik po imenu Zaharija od Avijine črede i njegova žena od Aronovih ćeri po imenu Jelisaveta. Oboje behu pravedni pred Bogom, živeći bez mane po svim zapovestima i naredbama gospodnjim. Dete nisu imali, jer je Jelisaveta bila nerotkinja, a oboje zađoše u godine. Kada je on kao sveštenik služio pred Bogom po redu svoje črede, po običaju sveštenstva pade na njega kocka da uđe u hram gospodnji i okadi, a za vreme kađenja sve mnoštvo naroda molilo se napolju. Tada mu se pojavi anđeo gospodnji stojeći s desne strane kadionog žrtvenika. Videvši ga, Zaharija se uznemiri i strah ga spopade. Ali mu anđeo reče, ne plaši se, Zaharija, jer je uslišena tvoja molitva i tvoja žena Jelisaveta rodit će ti sina, a ti treba da mu nadeneš ime Jovan. Radovaćeš se i veselit ćeš se i mnogi će se obradovati njegovom rođenju. Jer će biti velik pred Gospodom, neće piti ni vina, ni žestoka pića, a Duha Svetoga napunit će se još u utrubi svoje majke, te će obradovati mnoge Izraeljeve sinove njihovom Gospodu Bogu. I on će ići pred njim u Ilijinom duhu i sili da obrati srca otaca prema deci i nepokorne na pravedničku razboritost, da pripremi Gospodu uređen narod. Zaharija pak reče anđelu, po čemu ću to poznati? Ja sam naime star, a i žena mi je zašla u godine. Odgovori anđeo i reče mu, ja sam Gavril, koji stoji pred Bogom i poslan sam da govorim s tobom i da ti javim ovu radosnu vest. I evo, onemećeš i nećeš moći da progovoriš do onoga dana kada će se ovo dogoditi, zato što nisi poverovao mojim rečima, koje će se ispuniti u svoje vrijeme. A narod je iščekivao Zahariju i čudio se, što se dugo zadržao u hramu. A kada je izašao, nije mogao da im odgovori i uvideše da mu se neko javio u hramu. I on im davaše znake glavom i ostane im. I kad se navršiše dani njegove službe, ode svojoj kući. A posle ovih dana zače njegova žena Jelisaveta i krila se 5 mjeseci govoreći, tako mi je učinio Gospod u vreme kada pogleda na mene da ukloni moju sramotu među ljudima. Nagoveštaj Isusovog rođenja. A u 6. mjesec posla Bog anđela Gavrila u galilejski grad po imenu Nazaret, djevici isprošenoj za čoveka po imenu Josifa iz Davidovog doma. Devojka se zvala Marija. I ušavši k njoj, anđeo reče, raduj se ti što si stekla milost, Gospod je s tobom,
blagoslovena si među ženama. Ona se uplaši na ovu reč i razmišljaše kakav bi to pozdrav bio. Tada je anđeo reče, ne boj se, Marija, jer si našla milost u Boga. I gle, začećeš i rodićeš sina i nadenućeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega i daće mu Gospod Bog presto njegovog oca Davida, te će vladati nad domom Jakovljevim do veka i njegovom carstvu neće biti kraja. A Marija reče anđelu, kako će to biti kad ne znam muža? Anđeo pak odgovori i reče joj, Duh Sveti doći će na tebe i sila Svevišnjega osenit će te, zato će se to sveto dete zvati Sin Božiji. I vidi, tvoja rođaka Elisaveta i ona zače sina u svojoj starosti, ovo je šesti mjesec njoj koju zovu nerotkinjom, jer je svaka reč Božija moćna. Na to Marija reče, evo služiteljke Gospodnje, neka mi bude kako si kazao. I anđeo ode od nje. Susret Marije i Elisavete. U one dane Marija usta i pohita u gorski kraj, u jedan judin grad, pa uđe u Zaharijinu kuću i pozdravi Elisavetu. Kad Elisaveta ču Marijin pozdrav, zaigra dete u njenoj utrobi i napuni se Duha Svetoga Elisaveta, te povika iz glasa i reče, blagoslovena si među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje. I otkud mi to da majka moga Gospoda dođe k meni? Jer gle, kad glas tvoga pozdrava dođe do mojih ušiju, zaigra dete od radosti u mojoj utrobi. I blažena je ona koja je poverovala da će se ispuniti što je Gospod rekao. Marijina himna. Marija pak reče, veliča duša moja Gospoda i obradova se duh moj Bogu, mome spasitelju, što pogleda na poniznost svoje služiteljke, jer gle, od sada će me svi naraštaji smatrati blaženom, što mi velika dela učini silni i sveto je njegovo ime i milostiv je od kolena do kolena onima koji ga se boje. Svojom rukom učini silu, razbi ohole u mislima njihovih srca. Zbaci vladaoce sa prestola i uzvisi ponizne. Gladne nasiti dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraelja svoga slugu da se seti milosti, kao što reče našim očevima, Avramu i njegovom potomstvu do veka. A Marija osta s njom oko 3 mjeseca, pa se vrati svojoj kući. Rođenje Jovana Krstitelja. Elisaveti pak dođe vrijeme da rodi i rodi sina. I čuše njeni susedi i rođaci da joj je Gospod ukazao veliku milost, te se radovahu s njom. A 8. dan... dođoše da obrežu dete i nazivahu ga Zaharija po imenu njegova oca. Ali njegova majka progovori i reče, ne, nego će se zvati Jovan. Rekoše joj, nema nikoga u tvojoj rodbini koji se tako zove. I namagnuše njegovom ocu da kaže kako bi on želeo da se dete zove. I zaiska pločicu za pisanje, pa napisa, Jovan je njegovo ime. I svi se začudiše. A njegova usta i jezik se odmah otvoriše, pa govoraše slaveći Boga.
i strah obuze sve njihove susede, te se u svem brdovitom kraju Judeje govorilo o svemu ovome, pa svi koji su čuli primiše to u svoja srca govoreći, šta će to biti od ovoga deteta? Jer ruka Gospodnja beše s njim. Zaharijina himna i proroštvo. A Zaharija, njegov otac, napuni se Duha Svetoga i izgovori proročke reči. Neka je blagosloven Gospod Bog Izrailjev, što je posetio i skupio svoj narod i podigao nam rod spasenja u domu svoga sluge Davida, kao što je obrekao od davnine kroz usta svojih svetih proroka spasenje od naših neprijatelja iz ruke svih koji nas mrze, da učini milost našim očevima i da se seti ovoga svetog saveza, zakletve kojom se zakleo našem ocu Avramu, da će nam dati da mu služimo bez straha, izbavljeni od neprijateljske ruke, u svetosti i pravednosti pred njim u sve naše dane. A ti, dete, zvaćeš se prorok Svevišnjega, jer ćeš ići pred Gospodom da pripremiš njegove puteve, da naučiš njegov narod da je spasenje u oproštenju njegovih grehova, milosrdnim srcem našeg Boga, koji će nas posetiti svetlost sa visine, da zasvetli onima što sede u mraku i senci smrti, da uputi naše noge na put mira. A dete je raslo i jačalo duhom i bilo je u usamljenosti do dana njegovog istupanja pred Izraelom.